Gajićeva bara ili Gajićka u Staroj Pazovi i ovih prvomajskih praznika je mesto gde su ljubitelji prirode odlučili da provedu slobodno vreme. Lokacija na izlazu iz Pazove ka Vojki sada je uređena, čista sa prilazima vodi i opremljena džakovima za odlaganje smeća. Oko podneva najbrojniji su bili ribolovci. Da li vi tradicionalno svaki 1. maj provodite u prirodi? Pa, ovako što kažu, kad kako se ima vreme, ali većinom se provodi u prirodi. I šta kaže riba danas, obzirom da je praznik rada, da li se ona ponaša u skladu sa... I ona se ponaša u skladu sa praznikom. Slabo danas nešto ide, nešto ovo vreme je ovih dana, ali ima pokoj i komad. Ovo je jedan od najlepših ambijenata za mene. Opet sam i na ovim drugim kanalima, međutim ovdje mi je lepo sređeno ko park što dođe, malo kasnije će doći cijela porodica moja, familija da me obiđu i ovdje da malo sede sa mnom. Čuo sam da su tereni dobri, lepi, ima ribe, međutim ovo vremenski uslovi još izgleda ne idu nama na ruku, ribi ide pošto preživljava. Da nije možda greška u mamcu ili u taktici? Ima sve. Samo sendviče što im nisam spremio. A gde je roštilj? Gde je ostalo? Roštilj je kod kuće tamo. Ako bude nešto, bit će roštilj. Oni koji su bili raspoloženi za našu kameru poželjali su da se ovaj prostor sačuva i još bolje uredi, a zabeležili smo i prigodne prvomajske čestitke. Svim Pazovčanima i građanima Srbije čestitam 1. maj, praznik da se lepo provedu i što više u prirodu. Da im bude godina što lepša i da ono što su posadili oberu, a mi pecreši da napecamo. Bilo je i mlađih koji su na Gajićevoj bari juče postavili šatore, ribolovački pribor i uživaju u prirodi. Međutim, nisu hteli pred kamerom da govore. U svakom slučaju, ovo je još jedan dokaz da za uživanje i kraći odmor nije potrebno mnogo novca i dugačka vožnja.